Šta vas dve nama danas kuvate? A mama kuva. Mama kuva, a ona secka. Dobro, imamo kuvara i imamo pomoćnog radnika. Imamo degustator. Ja sam degustator. Što si mislila da ja budem pomoćni radnik? Ne, samo radiš da mi pomoći za... Ajde, pomoći ću ti, ajde. Šta mi treba, Evice? Danas ćemo rolat se spanačem da spremamo. To će biti jako brzo. Sve skupa je pola sata. Jo, znači, kora, seskanje, sve. Jedino je problem da se kora ohladi. Ništa više. To je recept pravi za nas. Šta mi treba? Vidim tamo jedno jaje. Treba da skupamo jaje, ja? Da. Dobro, evo samo da uključim ja šporet. Sada sam htjela kažem, uključi šporet, mi imamo ona iz 19. veka, ne znamo te moderne šporete da palimo. Evo ga, iskreno, i ja sam nekad u svađe s ovim šporetom, ona je bar iz 19. veka, okreneš, znaš da si ga upalio. A jeste, majke mi, ovo stani, ode, pipka i ode. Nekad neće da radi sa masnim rukama, zamislim. Imam ovaj nadarac. Ali dobro, sada jaje, samo da vidim koju sam ringlu, ju, pa nisam tu. Sam to da kažem, nisi dobro ringlu palio. Nisam dobro ringlu. E, domaćice moje silne. Je li dobro sad? Devetka. Jeste, to je to sigurno. Dobre, to devetka, to će čas da nam se skuva. Šta radimo dalje? Treba mi mikser. Mikser, samo da uzimem, da dođem ja do miksera. Sad pravimo koru, a nakon kore ćemo fil. Dobro, evo ga, mikser tu je. A dok ja omutim, ti bi mogla da seckaš, to jedino i radiš. Sad... Spremam ceo rolat. I jede. Secka i jede. Ajmo, šta ćemo da seckamo, Jelena i ja, dok vi mutite? Seckat ćemo šunku, rendat ćemo krčkavalj, a mama će da pravi koru. I fetu ćete mutiti sa pavlakom, viljuškicom. Dosta posla ima za razne. Nema, nije to se, nije, ne, ništa to nije tako, sve to ide brzo. Evo, Evice, vi možete ovde sa mikserama, nas dve ćemo preći ovamo. Aj ti secka, ja ću da uživam, čoveče. Kuvam svaki dan u emisiji, mogu malo i da uživam. Kore od jaja. Možete imati dole kantu. Na kockice ovo sečam, nisam mi ništa žumanca. Molim? Činice da odvojim žumanca. Evo, izvolite. Hoćete dve? Nemoj. Dve ili jedna. Sad ću da kaže, kako si to isekla, ne seče se tako. Pa ja mislim da ne treba gledati... Tako je, bre, vidiš kako... U sitna crevica, što bi se rekla. Kako mi to ide, bre. Gleda je ovo, bre, kao master... Čekaj, znači, Evice, vi ste ona majka koja kaže nemoj da kuvaš dok se ne udaš, posle ćeš kuvati ceo život. Tako je, i onda me tera iz kuhinje. I onda posle što ja dosta toga, mislim, znam, spremim. Zbog čega ne znam da spremim dosta toga, je to da što me ceo život terala iz kuhinje. I sad kad treba da me ubaci u kuhinju, to je problem. Problem tebi ili njoj? Meni. Imali smo situaciju da je prošle godine mama slomila nogu. Mislim, šala je stvarno, ali živa istina između ostaloga. Stvarno je slomila nogu, žena. Stvarno je slomila nogu i ležala u gipsu i sad, naravno, sve sam preuzela. Ja spremam u kući šta treba, ručak. Sve si jela moju hranu, ništa ti nije falilo, nisi mi smršao. Zato sam ostavila 4 kila, nemoj da pričaš. Ajde, molim te. Pašće mi gips, kaže, gladna sam. Gladna sam, bre. Stavi supu. Noga mi se osušila bila. Dobro, šta treba sve da stavimo u supu? Kaže, stavi šargarepu i stavi celer. Šargarepu i celer, šta je to? Jednina, jel tako? Nisi rekla šargarepe i celer. I celera, i ne znam šta već peršona. Ne, ona rekla šargarepu i celer. Ja sam uzela lepo, to je s vodu, sipala, stavila jednu šargarepu, jedan celer. Da li si bar iseckala, Jelena? Ne. Očistila sam. Ja sam očistila. Ja sam sve to lepo očistila, ali nisam iseckala. I onda smo se posveđale. Moram da je ispao na kraju neki dobar video i svađe. Ma ona je stavila jednu šargarepu, jedan celer u supu. Rekla je stavi šargarepu i celer, to je jednina. Evice, šta ćete vi sa njom da radite? Ima li nade da je mi spremimo za udaju? Joj, ne znam, Bubi, ona jadan ostaće gladan. Jel, slušaj me, paste spremam super. A pa dobro, ipak nešto zna. Tako da može da jede paste, sendviče, jaja, supe iz kesice. Koliko Bubi ima kilograma? E, ima preko 90, tako da dobro je njemu. Kaži mi, gde mi je rend? Rende, samo trenutak. Treba ti jedna dublja činija da bi pavlaku i fetu umutila. Evo ga, rende, izvoli. I šta treba još? I jednu dublju činiju za pavlaku i fetu. Posle ja kao ne znam ništa. Vidi bre, sve znam. Hoćeš možda ovu providnu da ti dam? Pa može, bolje. Ovo ovako. Malo je. Ovako, a? Je to okej? Pa da li ti može da stane? Neću moći da stane, mnogo malo. Onda uzmi, evo ti ovu šobu. Mogu nju, a? Ne, sad ne bolje, ajde, kraju ćemo i preko šerpi. Ajde, vidite, ona ne može da se odluči ni za šerpi. Pa ne mogu da se ja vaga. Pa već, ona, jao, kako ćeš ti da spremaš i da kuvaš? Pa lepo. Ništa, ja moram, eto, da ti kažem i da ti preporučim domaćicu da gledaš svakog dana. Da naučim, naravno. Svakog dana po jedan recept naučiš. Kuvara da je udam. A može to. To, vrati se. Čuti, mama, ostavit će me Bubi, jedva sam ga uvatila, čuti.
Naučit ću. Gledat ću domaćicu svakog dana i naučit ću po jedno jelo. Šta? Tako. Ili nešto fora. Uz domaćicu spremam hranu. Jeste. Svakog dana, pogotovo što mi ovdje imamo te praktične recepte koji su brzi, koji su jednostavni, jako ukusni, nekad i kalorični, nekad i zdravi. Tako da... Znate šta, ovaj recept je jako, to je 5 jaja. Dobra. 5 kašika brašna. Ali prvo ste umutili bjelanca, 5 bjelanaca, pa ste dodali žumance. Dodala žumance, s tim što ne bi žumance mutila da ne bi bjelance palo. Mm-hmm. Dobro. Dodat ću malo, ovo je so, jel tako? Da. Malo soli i dodat ću 5 kašika brašna. Dobro. Svi što kod ovog rolata možete praviti rolat sa spanaćem, sa ajvarom. Znači isti je recept. Možete umjesto spanaća dodati ajvar mm-hmm. i da to bude onda crveni rolat. Mi pravimo zeleni. Da, mi pravimo zeleni. A možete i običan da bude žuti ovaj mm-hmm. rolat. Samo zavisi. Jedino u taj žuti rolat kad dodajete sve ovo što dodajemo ovdje, dodaju se kiseli krastavčići da bi malo dalo onako, što kažu. Kako da bi bilo šarenoliko. Sve sam je naučila da sprema, majke. Ne možeš da veruš. Svaka ti čast. Kad izrenda. Prašak za pecivo. Jesmo, to napisali u recept. Jesmo. Dobro. Prašak za pecivo, samo da vidim. Evo, mislim da je to. To je to, verovatno. Ne, so. Malo. Ne, to je prašak za pecivo. Da, so. So je ovdje. Ah, ima leska. Da. Ti sam da dodala prašak za pecivo. Da. Malo pre. Nema veze. Nije, ništa nije strašno, neće da ga pokvari. Sve će ništa. To biti super. Biće sve će to narod pozlatiti. Sve će da se pojede. Tako, ja mislim da je ovo jaje spremno. I ja mislim da je jaje gotovo. Tako je, ja ga uzimam. I ja ponešto znam. Reci ti meni, Jelena, koliko ti je potrebno pripreme za sve one videe šaljive koje nam snimaš? Da li to stvarno sve nastaje potpuno spontano? Ok, sa mamom nastaje spontano, ali generalno videe koje... Kad me naljuti, najbolji su videe. Sa mamom nastaje spontano i dosta mojih klipova koje ja snimam, snimam u tom nekom smislu da tad kad sam u tom raspoloženju, tada i snimam. Ne volim da se forsiram, znači ja prvenstveno nisam se predstavila, prvenstveno sam ekonomista, s druge strane sam profesionalni šminker, meni je praktično Instagram... Nešto u čemu uživam. Znači, prvi put sam pronašla posao koji možete da se bavite, u jednom trenutku možete i da zarađujete od njega, ali da pritom sve vreme uživate u tome što radite. Znači, ja se sjajno zabavljam, meni Instagram potpuno otkriće u smislu da je, imate prosto želju i da ustanete ujutru, i da nešto uraditi, i da snimite. Iako neko misli, ma lako je tebi, ti odiš i snimiš video. Nije lako, jer treba biti u tom trenutku i raspoložen i da to prosto sve neko da se uklopi da bi na kraju taj video bio onakav kakav jeste. Ali treba izdržati poglede sa strane. Zato što tvoje dva klipa koja su mene potpuno oduševila, prvi kada si stavila sve moguće na sebe. Tako je, ali kako da se obučemo do pre nedelju dana, kako smo se oblačili? Ujutru, ne znam, debela jakna, popodne su gumene čizme, u 4 ti je vrućina, obučeš kupaći kosti. Ja sam sve obukla i izašla napolje. I šta kaže popši, jesu te gledali? Ništa, krste se. A mama, Evice, kako vi podnosite to? Kako, nikako. Nikako, blam, ovako idem. Ili se sakrijem? Mamu je trenutku prvi put od kad snijemo klipove, kad sam izašla tako, ali naravno šta će reći komšiluk, naravno, mamu je u tom trenutku bilo sramota. Onda kako je ko prošao od komše, tako skloni se, evo ga komši, videće, šta će da kažu. I komšinica, ma ništa, meni ja nemam taj blam s te strane, komšinica preko puta je videla mene kako izlazim tako obučena, imat ćete priliku ako pogledate moj profil da vidite taj video, jedan od viralnijih, 4 miliona pregleda ima. Bravo, znači komšinica bravo. Preko puta. Komšinica preko puta slavljivala bebu i kaže, ja u trenutku vidim tebe kako izlaziš iz kuće, a sad izlazim više puta jer mama me snima, pa sad, bože moja, nije profesionalni snimatelj, da bi mogla da uhvati baš svaki kadar koji sam ja zamislila. Mm-hmm. I sad snimamo to iz 2-3 puta kako ja izlazim i kaže, ja vidim tebe da izlaziš i zamišljam se, ova, mogu da si izrazim, je pukla. I kaže, onda se setim u tom trenutku, kaže, da ti snimaš i kao da se snimaš za Instagram i TikTok i kao, aha, i onda je stala i gledala sve vrijeme, mi smo umirali smeha. Tako da mojim komšijama zabava svakog dana. Nije odmrznut. Nema veze, odmrznut će se opušteno. Hoćete da ga stavimo malo ovdje na ringu da se odmrzne? A malo, ajde pokušajte da se, jer... Ili imamo malo, čisto imamo pored ovdje. Možda. Pored ovdje možemo da zagrejemo, da. Pa ne možeš možda iskoristiti vode. Evo, primjer jedne moderne domaćice, ali ona nije još uvek domaćica. A sve treba iskoristiti. Pa treba da iskoristimo vodu od jajeta majke. Šta fali? Pa ne znam, Evice, bismo mogli da iskoristimo. Ja mislim da ne bismo. Može? Može, sve može. Dobro, ako je ovo jaje oprano. Probajte, postaće i ona domaćica. Pa brže ćemo tako. Evo ga. Malo da čisto to što je. Ali, znate kako kaže, mama, ti ćeš to bolje.
Pa jeste. Dakle, ti ćeš biti, Jelena, ona žena koja zove mamu da kuva ili mama šalje torbu s hranom? Ne, ja sam se snašla. Sreća, pa moj bubi živi dve autobuske stanice ili ti 5 minuta kolima od mene. Tako da, tu smo. Tako da mama kuva. Kad god nešto zatreba, mama će pomoći. A u stvari ćete ići kod mame da jedete. Onda nemate ni prljave sudove, nemate ništa. Do duše, mama je rekla da nećemo. Ja ću da se iselim. Do duše. Ja ću da se odselim onda. Mama je rekla da nećemo, ali na kraju... Ja ću da pobegnem. Pa kako ćeš, majka, bez mene? Ne znam, kako ću, ali ja ću da pobegnem. Do sada bi ti život bio. Pa vidi, vidi kako sam, vidi, sve znam. Gledaj, vidi kako sam ti ovo... Pogledajte samo, Emice, kako je ona vidi, ovo lepo. Kako se snašla. Parola, i to sa ovim čudom ovde, ono ovo, specijalno... Razumeš? Daj mi neku kašiku. Evo, izvoli, kašiku. Nešto čime mogu. Moram da pomenem, kad sam pomenula ove tvoje videe za komšije, još jedan da, dio. Još jedan rekao, da, još jedan se rekla da ti ostao upečatljiva, to je kada si ušla u kesu za đubre i stala pored kontejnera. To treba, to je trebalo videti. Pa zato što je početak videoklipa bio kako neki zgodan higijeničar, jel te, kako bi nazvala, da se neko ne uvredi, znaš, tamo kako se izgleda na društvenim mrežama. Na društvenim mrežama morate jako da vodite računa o tome svi se kako se izražavate. U nekom smislu, iako je neka šala, iako to nema veze sa težnjom nekoga da nekoga uvredi, neko će se uvrediti i onda mora samo da se pazi i da se vodi računa kako se bilo ko predstavlja na koji način. I onda, kažem ti, pošto je početak scene, on onako zgodan, lep, silazi sa onog kamiona i srčava. Pa što da mene pokupi? Pa kad me Bubi ne ženi, još uvek. Ništa, ovo je poruka za Bubija. Bubi, molim te, spremi taj prsten više, naučit ćemo je da kuva, naučit ćemo je da sprema, gledat će domaćicu sad svakog dana, hvatat će beleške, tako da, molim te, spremi prsten. Ovo sam isekla. Tako da ću. Pogledaj ovo remete. Ja ne znam kad je neko ovako isekla. Fenomenalno. Emice, kako vi napredujete sa korom? Pa malo, jedini mi je problem ovaj spanač koji se stvarno teško topi. Dobro, ali on će se otopiti. Znači, mi smo tu stavili 5 jaja i koliko brašna? 5 kašika brašna. Dobro. 5 jaja, 5 kašika brašna. Sve po 5. Soli, sve po 5. Kašičica, pola kašice praška za pecivo, soli i to je to. Pa to je baš jednostavno. Jednostavno. Ne, baš jednostavno, stvarno. Izvinjam se, 2 kašike pavlake. Ide u koru isto, jel? Dobro. Da li bi bio sup? Treba mi i za fil, jel tako? Da. Šta, pavlaka? Jest. Da. Dobro, sad ćemo spremati, mi staviti tu ovaj koru da se peče. Dobro. A skrenut ćemo da spremamo fil. Šta nam ide u fil? U fil. A treba da oljušte mi ovo jaje? Treba. Dobro. Treba, mogu ja. Znam. A znaš? Ej, pazi, gledaj, imam da ti pokažem trik, već sam pokazivala gledalcima, ali ajde i tebi, žao mi da gledam kako se učeš. Ajde, pokaži. Žao mi, čoveče. Vidi, krenula si ovdje, nabi samo ovu kašiku ovdje ovako. I samo ukreni. Ajde. Sad ću da unakazim jaje. Neću, samo iznad kuhinje. Ja sam to, kako se zove, kako mi je tata moj pokazao. Ajde, ajde, gurni. Pa ne, može. Jao, Jelena, u krug, u krug. Ma, molim te, bre, ovo, šta se ja mučim s ovim trikovima. Evo, vidi da ide. Ide, ali sporije. Pa dobro, sad znam da bi onako bilo lakše. Imam neki trik koji mi tata pokazao, ali nije baš, razumiješ, to je samo kad ti jedeš to jaje. Tako da, evo. Možda te neko i primeti. Čuti, mama, ostavit će me Bubi. Ja posle ove emisije dajem konkurs. Udajem ćerku. Udajem ćerku. Tako, ako Bubi neće, valjda neko hoće. Mi smo Bubija zamolili da spremi taj prsten i da mi sledeći put kad dođeš da kuvaš ovde, već budeš iskusna domaćica i da budeš udata žena. Može? Može. Dobro, fetu smo stavili ovde, cijelo pakovanje fete. Pa cijelo pakovanje fete, da. To je 250 grama. Da. Dobro. Šta da stavljamo još? Pavlaku. Koliko od oka ili ima neka gramaža? Pa, ja mislim da cijela pavlaka ide. Koliko staviš pavlake? Cijelu pavlaku. Onu malu, 180 grama. Da. Dobro. I to je ovo ovdje, evo ja ću ti pomoći. Da, super smo se snašli sa ovim. Morat ćemo da idemo ovako, jer sad možemo da stavimo sa pečekora. Evo ga, i šta ide dalje? Da ne bi čekali ostatak. Da to sjedinimo, ubacimo i šunku i kačkavalj. Gramaža koja je za šunku i kačkavalj? Niste rekla za spanač. Možete sami da odlučite da li ćete 300, 400, 500. Evo prosjeku ide 400 grama spanača. Briketi. Lakše mi je briketi nego ovaj koji ću da barim, pa da seckam brikete. Ali ako neko nema brikete, možemo i da klone u štićima. Da, ali mnogo brže ide ovako. Da se obari samo i da se spasira, ili tako? Ne.
ništa direktno u te... Ne, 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 sa briketima, ali ako su listovi u pitanju. Da, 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 da se obari, listovi, da se iskaška. Da se obere, da se iskaška. Kažem, ovo mi je mnogo brže. Ja ovo je fil, možemo... to je sve što ide u sam fil. Da, feta i pavlaka. Dobro. I nakon toga kada rolac se ispeče i kad se malo ohladi, pošto jednom prilikom Jelena je na vreo rolac sve stavila. I onda je Kora upila i to je bilo gnjeta. Bilo, bilo je kaos, znači mora da se sačeka da Kora lepo, da se Kora lepo ohladi. Nakon toga se filuje i dodaje se po želji, praktično šta ko želi. S obzirom da je ovaj rolac sa spanaćem, ne dodajemo kisele krastavce, ja bih realno volela. Ali ovdje u ovom slučaju se dodaje šunka, kačkavalj i rendano jaje. Dobro, dakle, imamo Koru koju mažemo filom i stavljamo preko... Šunku, može, tako je. Kačkavati i rolac. Stavimo u dobro, možemo da krenemo da peče, da se peče, da. E, samo da vidimo, evo mi ga ovdje. Polek, izvolite. Možemo mi sada to da izlijemo ovdje. A šta ćemo s ovim jajetom? Izrendati jaje. Izrendamo i sjedinimo sa svim ovim ovdje, to je to. Aha, dobro. Ja čekam pošto je vruće, naučila sam se, jel te, da sve što je vruće. Čekajte samo da pokažem jedan trik koji je savršen sa ovim pek papirom. Dakle, nikad ne možemo lepo da ga namestimo da ovako stoji. Okrenite naopako. Ma ne. Gledajte. Zgužva. Ovo moje dete najmlađe obožava da radi. Stalno kad nešto pečem, ona kaže, mama, to ja. I uzme lepo ovako zgužva i gledajte sad. Sad stoji, kako ga namestite. Evo ga. Pogledajte. Molim vas, aplauz za domaćicu. Baš za domaćicu. Eto, ja da naučim nešto. Tako je. Sad ćemo to da... možete. Bre, kecelju lepo ovako. Si našla kecelju? Nisam, nemam ove. Pa nisi se spremila, čoveče. Mora za... Za neiskusne domaćice mora kecelja. Za ove iskusne kao što je Evica, one to mogu u hodu žene da prave. Kad je htjela da uči, ja sam je sklanjala i rekla, skloni mi se. Da je ne smetam u kuhinji, jel te? Recite mi, Evica, na koliko stepenica peče? 180 stepeni. 180, spremamo ga. Ja sam jako rano krenula da spremam u mojoj kući kod mojih roditelja, pošto je mama stalno bila bolesna i onda tata vojno lice malo me držao kao vojnika i onda sam morala da naučim sa 12 godina i pitu da razvijam i pasulj da spremam i sve. Pa je onda rešila mene da poštedi sve. I onda sam kad god bi ona prišla kuhinji, ovako sam mi govorila, sklanja mi se. Dosta meni bilo moje kuhinje. Ima vremena, udaćiš se. Ima vremena. Sve ćeš kaže ovo da radi što radim i ja. Bravo. Ajmo. Bravo za to. Ovo ide na 180 stepeni. Na koliko minuta? 20 minuta. 20-ak minuta. Opala, evo ga. Ali, mi smo bile vredne i... Pogledajte sada ovo, da ne bismo morali da čekamo ovu Koru pa da je filujemo. Sad već možemo i da je probamo. Evica i Jelena su donele savršeni rolac sa spanaćem. Pa da vidimo mi šta ste vi to nama spremile. Tako je. Jelena kaže došla je gladna, jedva čeka da jede. Nisam majke mi, znači ja nisam ni doručkovala. Evo i seći ćemo parčiće ovde. Jer imamo neke malene danjeriće. Imamo. Opa, popazite. Evo ga. Da se ne raduje. Imamo tanjiriće, ali iskreno da ti kažem, ne mogu da ih tražim sad. Čekaj. Što bi ti rekla da je desa kad kaže, jer možda prođe? Možete, Evice, da se udate ponovo što se meni tiče. Kad se već Jelena ne ude, ne ude, ne ude. Vidiš kako sam spremala čoveče, pa to sam sve ja spremala. Odlično. Majka. Molim. Tako? Da, da. Bravo za tebe. Svaka ti čas. Hvala vam mnogo što ste gostovali ovdje kod mene. Evice, vi možete sada slobodno da danete dušom, da malo odmorite, a ti i ja, Jelena, pokazujemo trikove vezane za šminku. Možemo? Da, da.